Danas odgovaramo na pitanja članica udruženja Šansa za roditeljstvo. Danas ono glasi: kada je pravo vreme za ponovljeni postupak vantelesne oplodnje? Obično kada se uradi vantelesna oplodnja i nažalost kad je neuspešna, uvek bi svi voleli da na neki način prve pomisao je sad više neću da radim. Sad je bilo dosta, ja ne želim, ja nisam uspela, mi nismo dovoljno dobri i uvek tu ima takvih problema. I to je normalno. Znači, u redu je da budemo i besni, u redu je da budemo nezadovoljni, sve je prihvatljivo. Ali ipak već vrlo brzo bračni par već razmišlja hajdemo da probamo još jednom, jer ipak to je jedini način da mi dobijemo dete i koji je to sad period. Vantelesna oplodnja u drugom pokušaju, ako je to stimulisana, znači koristite lekove, sve ono što pripada određenoj terapiji može već za 3 menstrualna ciklusa. Znači, 3 meseca da budu 3 uredna menzesa, od tada pa nadalje može. Ako se radi o prirodnim ciklusima, o nečemu što ipak je mnogo, da kažem, lakše, jednostavnije, onda može da radi i sledeći mesec ponovo i onaj naredni mesec ponovo, jer onda nemamo ataka na jajnike. Da vam kažem, mislim da po naučnim podacima i po onom što piše u knjigama, jedna stimulacija istroši 6 ovulacija. I to je tako. Znači, jedna stimulacija vama će dati 10-15 folikula, koji bi vama trajali 6 meseci, bili bi za 6 ovulacija, recimo. Ali to je jedini način, jer vi ovim idete zato da bi dobili više ćelija iz tog pula koji ćete vi imati u životu, a nama to treba ovaj mesec.